Ma nemaš se šta bojati, ajde ja sam tu da te pridržim. Ajde, ajde, puštam. Ajde. Lip je ovo život. Šteta projurit kroz njega. Šteta. Moje kod kuće ne mogu. Od redateljice filma Sonja i Bik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Marko! Ženo, Zvizdana, ti vidiš da pravim računicu. Curo, ako budeš pametna, tu će trčat tvoja dica. Jesi ti poludio? Šta je fali? Sirotinja pa sirotinja. Zna ni radio ugasit. Kako da sam ja svoju oženio zato što mi je bila lipa i draga. Čija mala nema mane? Čija mala nema mane? Niko nema tako lijepe mane. Moja mala nema mane. Prijatelji znaju šta triba i šta ne triba za Boga. Ali svak uzme što vole, tako? Kud srljaš? Kud vi srljate? I šta misliš, kome će vjerovat? A? Sveta obitelj od 7. prosinca samo u kinima.